Srbija je zemlja izvorne lepote. Prenesimo deo njenog šarma i u naše domove. Dobrodošli u emisiju Prva bašta Srbije. U svakoj epizodi dve porodice takmičiće se ko će lepše da preuredi svoju baštu ili terasu. Predvođeni našim domaćinom i stručnjacima iz oblasti hortikulture, učesnici dobijaju šansu da zajedno sa nama stvore svoju baštu i snova. Srećan, gde si tamo, gde sam? Pobedničke porodice idu u veliko finale, gde će se odlučiti ko će poneti titulu najbolje bašte i baštovana Srbije. Ali ako stvarno želiš da budeš srećan, budi baštovan. Kroz naš serijal vodi vas Dejan Dragićević, čovek kome je baštovanstvo strast čitavog života, što najbolje pokazuje njegova bašta. Ovo je moja bašta. Za koju je dobio niz prestižnih nagrada. A u finalnoj epizodi cvetnog serijala očekuje vas nešto potpuno drugačije. Najpoznatiji baštovan Srbije, naš Dejan Dragićević, odlučio je da ovoga puta titulu prvog među najboljima osvoji kapiten ekipe, koji svojim znanjem iz teorije baštovanstva pobedi ostale finaliste ove sezone u prvom kvizu Prve bašte Srbije. Dobrodošli u veliko finale treće sezone Prve bašte Srbije. Drage moje baštovanke i baštovani, ovaj kviz će biti nešto novo. Naučili smo dosta stvari i moje želje da sve to znanje pretočimo u kviz. Tako da je to novitet ove godine. A kviz bez sudija ništa ne znači. Sudije će reći tri ekipe koje direktno idu u superfinale. A sve ostale ekipe dobit će šansu da se putem kviza izbore za to četvrto mesto. Sada će biti kviz. Kviz je komplikovana stvar. Nismo u bašti, tamo je bilo sve lako. Ovde je sad studio, a meni treba pomoć. Vjerojatno i vama i našim gledalcima pokraj malih ekrana da bude što jasnije. I ko će bolje da mi bude pomoćnik nego Milica Gacin sa RTS-a. Bravo, deki. Milice, gde si? Zdravo, čekam deki. Te, čekam te. Ko treba veliki pozdrav našim takmičarima, žiriju i naravno svim gledalcima Prve bašte Srbije. Hvala ti, izvini se, prekidam, ovo je za tebe. Hvala. Čekaj, odmah pa najtežu. Pa najtežu. Najzahtevniju. Nećeš da se ljutiš ako je ostavimo ovde, jer imamo velikog posla i divnog posla ovde, ali neka me čeka orhideja na ovom mestu. I onako treba mir. Ti to najbolje znaš. Jutarnji prozor, jutarnje sunce, na 15 dana sve. I da to sve znaš, dobro. Moram ti kažem da mi je mnogo drago što sam dobila poziv da učestvujem u ovoj emisiji, zato što ja sama orezujem vinovu lozu. Sama sečem travu. Naravno, sama sadim cveće i sečem živu ogradu. S tim u vezi imam jedno pitanje. Ti si kraljica, super me, šta si ti? Super skočko. Za sve što treba u bašti, taj sam skočko. Stop. Imam problem. Dakle, davnih dana je u vikendici deda sadio živu ogradu, to je ono što bode, što ima trnje, ali sad na jednom mestu postoji rupa. Dakle, malo se osušila. Šta da radim? Pa vidi, imaš dve solucije. Da okreneš YouTube i da gledaš sve emisije koje su bile Prve bašte Srbije. Sve smo pisali, mada nismo još, treba još vremena. Dobro. Ili da napraviš neki ručak, pićence i ja dođem i to sve sredim. A? Pa dogovor. I da meri sad. Pre nego što nam žiri kaže koje ekipe idu u superfinale, ja moram da tužno da kažem da mi nedostaju dve ekipe. To su finalisti Pejići i Spiljanići. Ovim putem ih mnogo pozdravljam i želim da što pre ozdrave. Samo da ozdravlja, pa će biti lepih bašta. E sad, ono kako sam ja gledala, koliko sam pratila ovu treću sezonu, mislim da je žiri imao jako težak zadatak da odluči koje troje baštovana idu u superfinale. Jel grešim, gospodine Bakuć, ili sam u pravu? Bilo je teško odlučiti ko će otići u superfinale, pošto su svi bili dobri, ali želim da kažem da mi je drago da smo zainteresovali što više ljudi za uređenje dvorišta i ekologiju, što nam je neophodno potrebno, tako da to je jedan plus veliki ovoj misli. Raste broj, tako da polako oni će nekome da kažu i tako ta priča se širi. Deki, koga ćemo danas gledati u kvizu Prve bašte Srbije? Za početak, Jovanovići iz Beograda Zvezdara. Sa nama su i Petrovići iz Stare Pazove. Stojanovići iz Valinaca, kod Niša.
Još jedna porodica iz Stare Pazove sa nama, to su Malinići. Milojevići iz Gornje Gorevnice, kod Čačka. Iz Tajićeva nam dolazi porodica Dragojević. A sa Voždovca, porodica Popović. Iz Rakovice nam dolazi porodica Mladenović. Žiri na čelu sa Raškom Bakočem donao je odluku da tri najbolje bašte od svih 10 koje su ušle u finale budu direktni učesnici superfinala kviza Prve bašte Srbije. U superfinalu takmičenja za prvo, drugo i treće mesto takmičiće se 4 ekipe. 7 kapitena timova bašti koje nisu direktno ušli u superfinale borit će se svojim znanjem u prvom delu takmičenja za četvrtog učesnika, koji bi u superfinalu mogao da osvoji jednu od nagrada ili da ponese titulu prvog baštovana ili baštovanke Srbije. Jovanovići, porodica iz Beograda, kakva je situacija kod vas trenutna u bašti? Lepa. Bašta nam je lepa, uredna, sve je onako kako sve krenulo, ništa se nije osušilo. Ari je tamo glavni u dvorištu, kuća je velika. Ari je glavni, on poliva dvorište. Poliva dvorište. Redovno. Na određenim mestima, pretpostavljam. Vama je lakše, to vam je pomagač. Da, tako je. E, za vas imam jednu vest. Vi idete u superfinale. Bravo, čestitamo. Čestitamo, Jovanovići su naši prvi superfinalisti. Hvala. Idemo dalje. Sa nama su Petrovići iz Stare Pazove. Imam jedno pitanje za vas. Jer istina da je deki kod vas više jeo i kuvao nego što radi u bašti? Pa s obzirom da je došao u Srem, a poznati smo po dobroj hrani, posle napornog i velikog rada koji smo imali u bašti, morali smo dobro i da se ugostimo i najedemo. O, ne sumnjam da je hrana tamo odlična. Gde je Vojvodina? Zna se, ima dobrog testa. Naravno, kod Slovaka. Ja ne bi odlazila od vas, verujte mi. Ti kam da si ljubomorna, a? Nije, nego znam to. Znaš, moje prezime je Gacin, pa onda znam. A to, dobro, dobro. Da, šta? E, tebe ćemo vidimo kad dođem ja kod tebe. Važi, važi. Informacija za naše dragi Petroviće je? Informacija je da će morati se bore za ulazak u superfinale. Dobro, dakle, kapitan ove porodice je? Ja sam kapitan, Marina. Mama? Mama Marina. Mama Marina. Dakle, mama Marina, izvolite. Idemo dalje. Idemo dalje. Sada idu Stojanovići iz Lalinaca kod Niša. Ovde su imali dva generala armije. Borba je bila napeta, mlađi je pobedio. Šalim se. Porodica je fenomenalna, sve vam je tamo na okupu i dalje. Vi se bavite i povrtarstvom, imate i prelepu baštu i staru kuću. Sve je u funkciji i dalje. Jeste i dalje, da. Održavate sve ono. Pa održavam. Lukovice su same krenule, nismo morali da sadimo ništa. Izbijale su ispod malča koje smo posadili, pa sam morala malo travu sklanjati, ali sve je okej. Dobro, Stojanović iz Lalinaca. Vojniče, moramo se mučimo. Izvolite ovde. Hvala. A, dakle... Predstavnik Stojanovića je? Ja, Jelena. Jelena, dakle imamo Marinu i Jelenu. Jao, sve dame za sada. Sve gazdarice komanduju samo tako. Džaba ovima činom. Mislim da se zna ko kosi, ko vodu nosi. Idemo dalje. Sa nama su i Malinići iz Stare Pazove. Je li sve u redu u bašti? Pa jeste. Napreduje svaki dan. Se trudim da nešto ili popravim ili dodam neku biljku. Uživam u svakom smislu svaki dan. Ali mora svaki dan da se radi. Je li tako? Da, dobro. Vaša ekipa zbog prezimena ide direktno u superfinale. Čestitamo! Čestitamo! Dakle, naši drugi superfinalisti su Malinići iz Stare Pazove. Idemo dalje. I sada idu Milojevići iz Gornje Gorevnice kod Čačka. Pa, kako ste? Odlično. Kod vas je onda malo dvorište gore, na ulaze, tako beš? Da, na ulaze. Šta smo gore sadjeli? Zasadjeno je cveće, odlično je, lepo napreduje i samim tim to je samo ogledalo cele porodice. Lepo dvorište je ogledalo čitave porodice. Tako je, tako je. Morate se boriti za superfinale. Izvolite. Idemo dalje. Dakle, sa nama u studiju je i predstavnica porodice Dragojević iz Stajićeva i oni imaju medonosnu baštu. Je li to istina? Tako je. Kako ste to uspeli? Šta ste sve zasadili? Pa razno bilje koje pčele vole. Lavande, visterija, ruzmarin, snije. 50, znači nema, kaže jednu travu, znači sve im. Sve im. 50, ali su trave, nema velikih.
ima visterije bila, kako se ja sećam. Jeste, dve visterije, one velike oko pergole. I orah, onda je smetao dole u ćošku. Sredili smo ga skroz do zemlje. Skroz. Mi smo jednu trećinu skinuli jer stvarno ne može u hladovini. Ti si započeo posao, mi smo završili. Dobro, dobro, dobro. Danijela, ti moraš se boriti za superfinale. Izvoli. Hvala. Tako je. To je podrška za Danijelu i naravno da je potrebna kako njoj, tako i ostalim polufinalistima. Idemo dalje? Idemo dalje. Popović iz Voždovca. Dobro ste mi, dobro? Dobro, dobro, hvala na pitanju. Ej, kod vas je bio orah, sećam se, veliki i sad je malo smo ga skratili, ne mogu zahvatiti. Otišao skroz. Bravo, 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 bravo. Do temelja. Svaka čast, svaka čast. Ništa, da vas obradujem. Vi morate se borite za superfinale. Izvolite. Što se mora, nije teško, je li tako? Iz Beogradske Rakovice dolazi nam porodica Mladenović. Čula sam da imate divnog psa. Da. Je li ta, pomaže u bašti ili pomaže u bašti? Ne, pomaže. Pomaže u bašti, šta radi? Pa trči ga ovaj, po dvorištu, naročito kad prolaze neki psi ovaj, ulicom, zezaju ga i onda juri tamo levo, desno. A kad je u dvorištu, pošto imamo ovaj, belutak, oblutak, ovaj, onda vadite to kamenčiće i onda ređe po dvorištu. Imate ličnog baštovana u stvari. Ja, da. Tako? Da, da. Informacija za vas je da ostajete na tribinama i idete direktno u superfinale. Čestitamo. Čestitamo. Dakle, Mladenovići su naši treći superfinalisti. Uf, bilo je napeto. Mislim da je njima bilo napetije dok su sačekali informaciju ko prolazi dalje, ko mora da se bori, ali tako je bilo napeto. Ima treme? Malo. Malo? Nije ništa strašno, evo sad ću vam pokazati. Lakše je u bašti. Jel da, imam jedno pitanje za deke, pa ću ti vidjeti koliko je to u stvari jednostavno. Dakle, košarkašica Olivera Krivokapić je mnogo puta odigrala utakmice za reprezentaciju države. Koliko puta? Da, odeše 218. O, klečit ćeš na kukuruz. To je njegova supruga, tačan odgovor je 217. E, da, da, pa ti nisam čitao. Rekla mi je to odavno. Slediti kukuruz, veruj mi. Dobro. Kada reč o našim superfinalistima, vaše zaista divne bašte su vas dovele u ovu poziciju da bez borbe idete u finale treće sezone prve bašte Srbije, ali ipak nema opuštanja jer će na kraju odrediti pobednika kako brzina, tako i znanje. Milice, vreme je da počnemo. Da se našim igračima predstave pravila, ti si tu majstor. Tako je. Pravilo je u ovom trenutku poprilično jednostavno, a boga mi teško, jer glasi ovako. Samo jedan od vas, petoro, otići će u superfinale, gde vas već čeka troje superfinalista i onda ćete se zajedno boriti za titulu pobednika treće sezone prve bašte Srbije. Dakle, biće zahtevno tokom ove četiri runde, kada ćete se boriti zapravo za prolazak u superfinale. Nisu teška pitanja, tako da... Hoćemo da počnemo? Pa, pre nego što počnemo, moram da kažem još jedno značajno pravilo koje se odnosi na prve dve runde, a to zapravo znači jedna mogućnost da sačuvate svoje poene i svoje vreme. Dakle, ako se u prve dve runde pojavi pitanje na koje ne znate odgovor, imate šansu da kažete dalje. Zašto vam to kažem? Zato što nakon toga, u trećoj i u četvrtoj rundi, tu mogućnost nećete imati i ona će biti eliminacionog karaktera. Odnosno, ako kažete odgovor koji nije tačan, sledi automatsko izbacivanje. Zato iskoristite ovu šansu koliko se pojavi pitanje na koje ne znate tačan odgovor. Kada budete došli do superfinala, tamo vas čekaju divne nagrade, sve su ovde u studiju, a prva od njih je ona u koju sam se ja zaljubila. Ovo ovde. To je ova ovde, da, kosilica Gardena. Sve radi sama, što bi ja to volela da imam, pa da kažem što mi je teško da kosim. Mislim da znam šta kupujem ovog leta, ali dobro. Kafica i to je to, gledaš samo. Dobro, sledeće nagrade su? E, druga i treća nagrada su od Forme Ideale. Evo, naše... ova divna garnitura. Je li udobno? Šta kažete? Udobno, izuzetno. Dobro, tako izgleda, da znate. To je jedna divna, divna ljuljaška Dream, a uz nju ide i ovaj Stočić Gold, pa onda, znaš, kad sedneš, kafica pored i ovo, već sam zamislila. Cveće je tvoje, cveće je tvoje, nemoj zaboraviti. Od svega toga samo je cveće moje. To, to, to. Znači, imaš to, imaš prvu nagradu, znači sledeće godine se prijavi. Tako je, eto mene, da dotle ću da usavršim i onu živu ogradu, a za travu smo se dogovorili. I za kviz nema da brineš, ti sve znaš. Tako je, da. Možemo da počnemo? Pa da počnemo. Ajde, dakle, prvo pitanje je za... Prvo pitanje je za Marinu. Koje drvo se kod Srba naziva zapis i smatra se svetim? Hrast. Bravo. Tako je. Prvo pa muško. Tako je, vidiš? Da, da, da.
Drugo pitanje je za vas, Jelena, i glasi ovako. Bobice kojeg četinjaskog žbuna se koriste za pravljanje aromatične rakije? Kleka. Kleka, tako je, naravno. Jel volite? Pa da. A mislim da si i ti razumeš u to, da? Litar rakije može loza, može i bobica oko 30-ak. I kad se spuste na dno, onda može se pije, ali po jedna čašica. Kako sam znala šta ti je oglas? Kao lek. Zavisi od društva. Ne mogu da im prekinem razgovor, strašno kad se dođe do klekovače. Miroslave, slušajte, molim vas. Koja lekovita i začinska biljka se koristi za kićenje revera na svadbama? Ruzmarin. Ruzmarin, naravno. Molim te, domaćine. Pitanje za Danijelu. Ovako. Ova začinska biljka se upotrebljava u izrazu za osobu koja se meša u svaki događaj i situaciju. O kojoj biljci je reč? O mirođi. Bravo. Pitanje. Ovo mi rešili štucavicu. I preostalo je još pitanje za Todora. Slušajte, Todore. Koja biljka je najčešće opevana u srpskim narodnim i umetničkim pesmama? Ruža. Ruža, tako je. Odlično, nije bilo teško, ali tako? I ovako do kraja nije. Da, da, bit će ovako do kraja, ali da vidimo kako sada izgleda presek stanja na tabeli. Gospodine Bakuš, sad je jednostavno. Pa, tek smo na početku. Dosadašnji nivo znanja je zadovoljavajući, rezultat nerešen. U drugoj rundi imamo ukupno 5 pitanja i svi odgovarate na svih 5 pitanja. Ispred vas se nalaze palice koje su označene slovima A, B, V i G. I kada čujete pitanje, podignite onu palicu za koju mislite da odgovara tačnom odgovoru. Pazite, još uvek imate mogućnost da izbegnete eliminaciju tako što nećete podići ni jednu palicu ukoliko ne znate odgovor. Dakle, potrebna je pažnja. Ne žurite. Mislim da je Miroslav hteo da dovede pomagače. Miroslav. Ima ih dvoje, a odabrali ste? Da. Evo, kapitan što je bila, Elena. Elena, da. E, dobro. Dobro, pa treba pomoć, treba podrška i pomoć, je li tako? Deko, deko, ali jako, ako treba, treba. Tako je jednostavnije, da. Tako je jednostavnije. Dobro, spremni ste, možemo da počnemo. Ili jeste? Evo kako glasi prvo pitanje. Japanski javor, Acer palmatum, je dekorativna listopadna vrsta veoma omiljena u vrtovima zbog atraktivnog izgleda. Po čemu je karakterističan japanski javor? A. Izuzetno je visok. B. Crvena boja listova. V. Ukusan plod. Ili G. Raskošan cvet. Samo da sačekamo Danijelu. Da je tačan odgovor. Tako je, tako je. I dala je tačan odgovor, da. Bravo, bravo, bravo. Tako je, tako je. Dakle, crvena boja listova, to je tačan odgovor. Idemo dalje, drugo pitanje glasim. Samo da te pohvalim, ti si genije. Radiš ovo samo tako. Hajde, molim te. Drugo pitanje. Od 4 ponuđena odgovora, samo jedan je netačan. Izbacite uljeza. Čemu služi malč? Pod A. Za pokrivanje zemlje. Pod B. Zadržava vlagu. Pod V. Sprečava pojavu korova. I pod G. Štiti od štetnih insekata. Ja ovde ni dodao ni oduzao. Jel vidite, gospodine, šta sam rekla? Sjajni su, pa da. To je tačan odgovor. Tako je, naravno. Idemo dalje, evo i trećeg pitanja. Hrizantema je zeljasta višegodišnja biljka popularna u našim baštama zbog raznobojnih cvetova. Ime je dobila po grčkim rečima hrisos i antemos. Ako je antemos na grčkom jeziku cvet, koju boju označava reč hrisos? A. Belu, B. Crvenu, V. Zlatnu i G. Plavu. Da vidimo sada. Čekamo Marinu, čekamo Jelenu i čekamo Todora. Aj, samo čekamo da čujemo dalje. Dobro, dobro. Dakle, javili su se Miroslav zajedno sa Jelenom, Danijela i Todor. Tačan odgovor je zlatna boja. Dakle, odgovor pod slovom V. Danijela je tačno odgovorila. Bravo. Što znači da vi ste odgovorili sa slovom B, je li tako? Da. I vi ste odgovorili slovom G? A. A, dobro. Nažalost, to nije tačno. Što znači da, nažalost, ne nastavljate dalje takmičenje. Žao nam je, ali mi je drago da sam upoznala Elenu, kao i vas, Todore. Hvala. Žao mi je, naravno, da trema je učinila svoje, bar kod mene.
Kasnije odgovore sam mahom dosta i znao, ali sistemom eliminacija to je tako. Unuka je bila s nama, pošto je kod nas kad smo bili, ona je bila kapiten. I samo bilo pogrešno podignuta palica, inače sve je okej, sve je lepo. Ajde, novo pitanje. Novo pitanje. Jedan od ponuđenih žbunova ne može da ima beli cvet. Beli cvet nema pod A, spirea, suručica, pod B, hortenzija, pod V, forzicija, pod G, vatreni trn. Odgovor je... Ako vam je malo teži odgovor, imate onu opciju da ne odgovorite. Tri pitanja, znači, da ne ponavljamo. Pametno. Iskusno, iskusno. Preskućite, ali tako da, izgleda sam ih urekla. Ali dobro, tu je novo pitanje. Forzicija ima žute cvetove, to je jedna parkovska biljka. Nije teško, neki vesnik proleće. Evo novog pitanja, dakle i nove šanse za poene. Šta su topijari? A. Biljke sečene da dobiju određeni geometrijski oblik ili kalemljene na neku osnovu, najčešće štap. B. Autohtone biljke specifične za određeno podneblje. V. Samonikle korovske biljke sa lekovitim svojstvima. I G. Drugi naziv za listopadne biljke. Polako, ne žurite. Polako, da. Daniela je dala tačan odgovor, kao i Jelena, kao i Marina. Odlično, dame, odlično. Bravo, dame, baštovanke. Dobro, tako je, tako je. Prave su baštovanke. Gospodine Bakoč, hoćemo da pogledamo sa tabelu. Evo, Dragojevići 5, Stojanovići 4, Petrovići 4. Dobro, dobro, to je za sada. Za sada. Za sada, zato što sada sledi treća runda, pa ćemo vidjeti kako će se menjati ovo postojeće stanje na tabeli. Dakle, drage dame, nastavljate trku, vidi se ko je glavni u kući i u bašti. Je li tako? Dobro. U trećoj rundi takođe imamo 5 pitanja, s tim što će u ovoj rundi prednost imati ona takmičarka koja se prva javi. Ako se dogodi da ne znate baš odgovor ili da ne želite da se javite, ne morate. Mirujte. Još jednu stvar da kažem, ukoliko se dogodi na kraju ove treće runde da ostanete sve tri, onda igru neće nastaviti ona takmičarka koja ima najmanji broj poena. Dakle, sve je važno. Sad je sve važno i da znate i da ste brzi. Evo prvog pitanja. Najviše drvo na svetu je A. Carski eukaliptus, B. Obalna sekvoja i V. Kavkaska jela. Uf. Fotofiniš kaže? Fotofiniš, kako sam vidio sad. Pod B, obalna sekvoja. Tako je, Marina. Bravo, bravo, bravo. To je tačan odgovor. Bravo za Marinu. Evo i drugog pitanja. Bršljan ili zelengora je zimzelena povijuša, veoma česta dekorativna vrsta po vrtovima i dvorištima. Bršljan se koristi u medicini kao sirup. Protiv čega? Ne, stvarno... Meni se čini da je ponovo Marina, ali... Neka bude Danijela, pošto je ispred mene, pa sam... Ali stvarno, delit sekunde. Danijela, izvoli. Protiv kašlja, ali pravi se i krema protiv celulita, moramo da naglasimo. Jeste, tačno je, tačno je, tačno je. Viš kako dame sve znaju, kako baštovanke sve znaju. Odlično. Idemo dalje, evo trećeg pitanja. Gladiole, kale, irisi, ljiljani, anemone i frezije spadaju u listopadno žbunje, prolećne lukovice, zimzeleno žbunje ili u ruže. Danijela. Prolećne lukovice. Tačan odgovor. To je tačan odgovor. Evo novog pitanja. Polako, ja ne mogu da propratim koliko ti to čitaš. Glistenjak je organski visokokvalitetni prihranjivač za sve vrste biljaka. Da li glistenjak može da se nanosi direktno na koren biljaka? A da, B ne, V da, osim kod zeljastih biljaka. Šta bi ja se koncentrisao sada? To smo prošli tu temu 200 puta. Nema odgovora? Ima odgovora. Može. Izvoli. Tako je, tačan odgovor. Odlično. I da vidimo poslednje pitanje, odnosno da čujemo poslednje pitanje za ovu rundu. Juka je rod drvenastih zimzelenih biljaka poreklom iz centralne, južne i severne Amerike. Juka nikoga ne ostavlja ravnodušnim, sa dugačkim listovima, nalik maču, krupnim, zvonastim cvetovima, a neke vrste mogu da narastu i do 10 metara. Koje je odomaćeno ime za juku kod nas? Ovo je stvarno lako. To je? A čuli ste 1000 puta. Mislim da svako znamo i kako izgleda, ali... Drvo? Mislim da svako ima u sobi. Da. Danijela, dajte odgovor ne. Vi, Jelena, vi, Marina, ne. To je drvo života. To je drvo života. Dobro, stigli smo do kraja ove runde da vidimo šta sada kaže naša tabela. Gospođa Svetlana, kakvo nam je sada stanje na tabeli?
Pa, na tabeli se vidi da takmičarka Dragojević deli prvo mesto sa 8 bodova, zatim takmičarka Petrović 5 i Stojanović na trećem mestu 4 boda. Što znači da gospođa Stojanović, nažalost, ne nastavlja takmičenje. Šta da radimo, takva su pravila. Žao mi je, vidim da imate veliko znanje, veliku ljubav prema poštovanstvu, ali pravila su pravila, tako vam je to u kvizu. To tako jednostavno mora da bude. Neki drugi put ponovo. Ali tako, samo vi uživajte u svojim biljkama. Uživajte. Hvala. Pozdravljamo Jelenu. Svi učesnici su se podjednako trudili da njihove bašte budu najlepše. S tim smo i došli ovde da se takmičimo i da naravno pobedimo. Mada meni iskreno više znači što sam stvorila nova poznanstva, što sam ostvarila bitne kontakte sa dragim ljudima i iskustva stvarno koje trebaju svi da dožive. Nastavljamo dalje, jer sada sledi četvrta runda, a u četvrtoj rundi, drage moje takmičarke, Marina i Danijela, u našoj četvrtoj rundi koju smo nazvali i penal seriju, jeste, naizmenično ćemo vam postavljati po tri pitanja. Ako na sva tri pitanja date tačan odgovor, dobit ćete i dva nova pitanja. Ako opet rezultat bude nerešen, dobit ćete 11. pitanje i na to pitanje će odgovoriti ona koja se prva javi i ona će zapravo odrediti pobednicu, odnosno onu koja ide u super finale. Znači, jasno je? Ili jeste? Možemo da počnemo? Da, počnemo. Dejan, počne. Prvo pitanje. Japanski naziv za treštin cvet je pod A. Satara, pod B. Sikira, pod V. Sakura. Pod V. Sakura. Bravo, tačan odgovor. Evo pitanje za Danijelu. Ne znam se tačan broj, ali mi vas ipak pitamo. Koliko vrsta ruža postoji na svetu? A. 500, B. 3000, V. oko 10.000 ili G. oko 35.000? Pa oko 35.000. To i jeste tačno. Tačno odgovor. Odlično. Idemo dalje. Idemo dalje. Od četiri vrste biljaka, samo jedna ne spada u sezonsko cveće. Znači, polako trik pitanje. Pod A. lepi ova, pod B. lepi čovek, pod V. lepa žena, pod G. lepa kata. Pod V, lepa žena. Tačan odgovor. Dobro. Ne postoji. Da. To nije fair. To jednostavno nije fair. Postoji lepi čovek, nema lepe žene. Tako ti je to. Možeš da izmisliš novu biljku. Idemo dalje. Berberis žutika je A, drvo, B, žbun ili V, vrsta povrća. Vi kažete, Danijela, to je? Žbun. To je žbun, tako je, odlično. Nije teško pitanje. Biljka dragoljub, poreklom iz Latinske Amerike, je jestiva, lekovita puzavica, naročito efikasna kod plućnih i kožnih bolesti. Jestiva je pod A, cela biljka, pod B, listovi, pod V, cvetovi. Cvetovi. I još malo pored. Cela. I onda dole. To nije tačan odgovor, ali idemo dalje. Evo novog pitanja za Danijelu. Od ponuđenih pojmova, jedan spada u veštačke prihranjivače za biljke. A, glistenjak, B, NPK, odnosno azot, fosfor, kalijum i pod V, stajnjak. Pod B. NPK? Da. Podali ste tačan odgovor. Tako. I završena je naša poslednja runda. Mislim da je sve jasno, ali gospođo Svetlana, na vama da to kažete. Pa, tabela kaže, i svi smo svedoci, da je takmičarka Dragojević dala najveći broj tačnih odgovora. Samim tim i nosi 11 bodova. I samim tim nju ćemo gledati u super finalu. Čestitamo. Čestitamo, Danijela. Bilo je onako pitanja na koja iskreno nisam znala odgovor. Tako da, i da sam se provukla, bilo bi sreća velika. Dobrodošli u finale kviza Prva bašta Srbije. Ovo je veliko finale, super finale. Imamo četvoro finalista, od kojih će samo jedan biti pobednik našeg serijala trećeg po redu, Prva bašta Srbije. Tako je. Potreban je ovaj aplauz podrške našim divnim super finalistima. E, a kada osvojite to prvo mesto, a da li će to učiniti Biljana Bosiljka, Danijela ili Zoran, vidjet ćemo. Jedan od vas će dobiti ono tamo iza ćoška što se meni mnogo dopada, a verujem i vama. Milice, taj robot je od Gardene. Nije to robot, to je čudo.
sam radi. To je čudo Božije, nemoj tako. Da, više od robota, tako je. Ali, to je nagrada za prvo mesto, a za drugo i za treće? Drugo i za treće, forma ideale. Tako je, kompanija sa tradicijom, prisutna širom Srbije, ali i svete. Bilo nam je teško da od raznovrsnog programa baštinskih garnitura doberemo baš one koje će najviše obradovati naše dobitnike, ali zavirili smo u njihov vlog i u njihov blog ko prati društvene mreže. Tamo će sigurno dobiti korisne savete za uređenje doma, ali i bašte, pa ćete ovako udobno sedeti kao što sedi naš žiri ili se malo zaljuljati. Na ovoj divnoj... U hladovinu, hladovinu. Kakao si ti profesionalac. Stvarno, plago meni. Kad treba da se leži, veruj mi najbolje. Veruj mi. Dobro, mi nastavljamo sada naše takmičenje. Kao i u polufinalu, dragi naši superfinalisti, imamo 4 runde, pravila su ista. S tim što ovde je samo poslednja runda eliminaciona. Dakle, u prve 3 skupljate poene, a u poslednjoj može da se dogodi i izbacivanje. Kada na kraju 3. runde budemo pravili presek, dvoje takmičara sa najviše poena odlaze u superfinale, a dvoje sa najmanjim brojem poena će se boriti za 3. mesto. I evo prvog pitanja koje je namenjeno vama, Biljana. Šta je po predanju kao znak ljubavi prema Jeleni Anžujskoj posadio kralj Stefan Uroš I u dolini reke Ibar i to u 13. veku? Jorgovan. Tako je, on je divne Jorgovane, odlično. Kakav džentlman, šta kažeš? Ko se kaže šmeker sada? Ma nego šta je, a neko sada za 8. mart jedan cvet. Čovek lepo posadi kilometre, nije bio sad, nije. Dobila bi jedan cvetić ovako. Ovako je sve kako treba. Dobro, idemo dalje. Jeste li vi sada spremni, Bosiljka? Da. Može? Može. Ovaj zimzeleni žbun nekada je bio sveto drvo, a vencima od njegovog lišća su ukrašavali glave najboljih sportista i vojskovođa u Staroj Grčkoj i Rimu. Od davnina se koristi kao lek i začin. O kojoj biljci je reč? O lovoru. Pa baš tako, odlično, Bosiljka. Tako je. Vidiš kakvi su super finalisti. Najbolji. Lovor ide za. Zašto? Hajde, na brzinu sada. Nikako se ti dobacite kako kuvaš. Za pasulj. Pasulj. Sarma, sve što je na kašiku. Pasulj najbolje. Danijela te čeka, izvoli. Evo me, dolazim. Koji naučnik, lekar i botaničar, prvi predsednik Srpske kraljevske akademije, se smatra ocem srpske botanike? Josif Pančić. Tačan odgovor. Odlično. Danijela do sad ne greši, bar je to moje zapažanje. Dobro. Dobro, Zorane. Koja višegodišnja zeljasta biljka krupnih, intenzivno ljubičastih cvetova je dobila naziv po Perunu, slovenskom bogu neba i groma? To je? Polako, ne žuri. Sjetite se, Živojin Mišić, odnosno njegova majka je volila to cveće. Tačan odgovor. Tako je, odlično. Ja stanujem u ulici Guslara Peruna i... Ne vidim da znali lagana, groške znaju. Grašak znoje. A sami ovde među damama. Počinjemo drugu rundu. U drugoj rundi imamo ukupno 5 pitanja. Da počnemo. Ja krećem prvo. Šta dodajemo u zemljište kada je previše kiselo? Pod A kreć, pod B piljevina, pod V pepeo i pod G kora od iglica četinara. Polako, ne žurite. Prosto je pitanje. A. Evo, Zoran se javio. Javila se i Biljana. Biljana, nažalost, to nije tačan odgovor. Zorane, vi ste u pravu. Dobro. Kreć se dodaje. Evo drugo pitanje. Pepeo i piljevine su efikasno sredstvo u borbi protiv A. krtica, B. puževa, V. ptica, G. štetnih insekata. Tačan odgovor. Je. Tako je. Je dala i Bosiljka. Tako je, patite. Odlično. Dobro. Snašla se, snašla se. Dobro, dobro. Izvoli, Dene, da čujemo treće pitanje. Hojhijera na prvi pogled možda nije najatraktivnija biljka, ali ova zimzelena trajnica je poznata po svojoj otpornosti. A listovi cvetovi mogu biti raznih boja, od zelene žute do crvene ljubičaste. Domaći naziv za hojhijeru je pod A begonija, pod B koralni zvončić, pod V petunija i pod G kala. Odgovor je... Pa tačan, tačan. Bravo, svaka čast. Nedvosmisleno tačan. Svaka čast, svaka čast. Dakle, koralni zvončić. Novo pitanje glasi. Smokva je drvenasta mediteranska vrsta iz familije dudova, sočnih plodova, koji se konzumiraju sveži i sušeni. Ali pitanje je, koja vrsta insekata oprašuje smokvu? A. pčele, B. leptiri, V. ose, G. mravi. Ovo je bilo u prvoj bašti Srbije. Nažalost, greška... Greška.
Tačan odgovor je ose. Ose. Hoćeš da nam objasniš kako se to uopšte događa? Vrlo komplikovano, da li imamo vremena. Znači, to su... Smokva je jedina biljka koje se cvet ne vidi. Jer neko video cvet? Ne. Nije niko. Nisam ni ja. Znači, to su specijalne, liče na mrave te ose, više liče na njih. Imaju jedna providna krila i one uđu unutra i tu se vrši oprašivanje. Ona tu ostaje, tako da ovi koji su vegetarijanci nisu 100% sigurni da ne jedu meso, ali to sve kiseline odradi i sada ne dužimo priču. Znači, jedemo voće s proteinima. Tako je, tako je. Ali dobro, divno je, divno je u svakom slučaju. Dobro, i evo poslednjih pitanja za ovu rundu. Tisa je zimzeleno drvo za koje se vezuju brojna narodna verovanja, pre svega da štiti od uroka i zlih duhova. Poznata je i po svojoj dugovečnosti. Tisa može da živi A. do 200 godina, B. do 300 godina, V. do 500 godina i G. više od 1000 godina. Šta kažete? Koliko dugo može da živi Tisa? Šta kaže Tisina baka? Ili ne kaže? Evo, znači izbor je na vama da vas ne prisiljava. Nemoj da ih zbunjuješ. Ta što vidim, ih zbunjuješ. Je li to to, Danijela Zorane? Tisina baka zna. Tako je, tako je. Više od 1000 godina. Završili smo drugu rundu, sada prelazimo na treću rundu. A u trećoj rundi takođe imamo 5 pitanja, s tim što u ovoj rundi prednost ima onaj takmičar koji se prvi javi. Znači, sada je važno da budete brzi i da budete koncentrisani. Danijela to već zna, zna kako izgleda, sada je na vama da malo to uvežbate. Slušajte kako glasi prvo pitanje. Koja je biljka iz familije suncokreta, poznata po mirisnim cvetovima, koji variraju od žute preko narandžaste do kestenje se boje, se koristi kao prirodni insekticid, naročito u borbi sa krompirovom i kukuruznom zlaticom? Odgovor je... Vidimo da li se neko javio. Niko se nije javio. Zato možeš da kažeš odgovor. Kadifa. Nastavljamo evo drugo pitanje, vi ste spremni? Kurika je listopadni grm koji raste u većem delu Evrope. Raste od 3 do 6 metara uvis, retko i do 10 metara. Karakterističan plod kurike ima intenzivnu crvenu ili purpurnu boju. Da li je plod kurike jestiv? A. Da. B. Ne otrovan je. V. Da. Ako se termički obradi. Šta kažete? Opet fotofiniš. Šta kažete? A u majko moje, šta je ovo? Znači, u isto vreme svi. Ali imamo leka. Fotofiniš. Ko je odgovoren? Zoran se prvi javi. Ako on kaže, tako je. Izvoli. Otrovan je. Tačan odgovor. Odlično, idemo dalje. Idemo dalje. Treće pitanje, kako glasi Deki? Ovako, koliko godina ima najstariji hrast u Srbiji? Pod A, preko 200 godina, pod B, preko 500 i pod V, preko 700 godina. Danijela, čini mi se da je ona. Preko 700 godina. Tačan odgovor. Tačnije, 1035, čini mi se. Radi se o kitnjaku kod sela Divljan u blizini Bele Palanke. Hoćeš da nas vodiš tamo? Da vidimo. Obavezno, obavezno. Može, može. Evo novog pitanja. Odličan izbor za polusenovite prostore je hortenzija snežna kraljica. Od čega zavisi boja cveta hortenzije? A. Od kiselosti tla, B. Od količine vlage u zemljištu, V. Od izloženosti direktnom suncu. Ko se prvi javio? Evo ovako, Bilja se prva javila, ali nije završila rečenicu. Ali šta ćemo? Bilja, izvoli. Po da. Tačan odgovor. Od kiselosti tla. Tačan odgovor. Odlično. Od kiselosti tla. I da vidimo poslednje pitanje. Sad ja. U koje godišnje doba se sade prolećne lukovice? Danijela opet bila najbrža. U jesen. Tačan odgovor. Odlično. E, sad smo završili treću rundu. Meni se čini da je nerešeno za treće mesto, ali hajde da proverimo. Stefane, šta vi kažete? Pa, tabela kaže da Dragojević i Mladenović idu u superfinale sa po 5 bodova, a porodica Jovanović i Malinić će se boriti za treće mesto. Dakle, sad imamo situaciju da će se Biljana i Bosiljka boriti za treće mesto, a Danijeli i Zoranu je sve jasno, je li tako? Dobro, jeste li spremne, dragi moje dame? Dakle, ovdje idemo sada po principu ko se brže javi. Evo kako glasi prvo pitanje. Najveći grad u Srbiji koji je dobio ime po jednoj biljci je... Ko je bio brži? Biljana. Jagodina. Nažalost, nije tačan odgovor. Bosilegrad. Nije tačan odgovor. Bosiljka i Biljana. Bosiljka navija za svoje. Leskovac, po Lešniku, Leske. Leskovac. Leskovac, Leskovac. Leska po leskama. Opet teško pitanje. Za jedan
metar kvadratne površine, koliko je potrebno džakova oblutka u pakovanju od 25 kg? To su oni džakovi što smo kod vas, svi ste to imali i videli. Znači, A, jedan džak, pod B, dva džaka, V, 3 do 4 džaka i pod 4, 5 džakova. Pa ja bi... Čekajte, polako, polako fotofiniš. Žiri, ko se prvi javio? Ja bi stavila 2 džaka. Nažalost, nije tačan odgovor. 3 do 4 džaka. Dobro, evo i trećeg pitanja. Jedna je od najpopularnijih biljaka u našoj narodnoj medicini, poznata po svom jakom, antiseptičnom, antiupalnom dejstvu, pa je nekada zovu i sirotinski antibiotik. Odličan je začin za jela od mesa. Kod nas najčešće raste sa monikla, kao polegli žbunić visine do 30 cm, a tokom proleća i leta širi opojan miris iz ružičastih cvetova. O kojoj biljci je reč? Posljedka? Origana. Vi kažete? Lavanda. Tačan odgovor je majčina dušica. Majčina dušica. I evo sada pitanja koje pa prilično jednostavno i sigurna sam da ćemo dobiti osvajače trećeg mesta, osvajačice trećeg mesta. Napeto. Jeste spremne, dame? Napeto. Jeste li? Može. Evo ovako. Od koje poznate biljke koja žari kao korov raste u našim krajevima se dobija kvalitetno, tečno, organsko đubrivo? Posiljka. Kopriva. To je tačan odgovor. Pa čestitamo posiljka, vi ste osvojili treće mesto u finalu treće sezone Prve bašte Srbije. Treća sreća. Hvala. Čestitamo. I moja čestitka. Čestitamo. Hvala. Odlično. Zadovoljna, prezadovoljna, presrećna. Zaista. Pa konkurencija je bila jaka i stvarno sam sretna što smo ušli direktno u finale. To znači da smo taj naš trud se stvarno isplatio i da nam je bašta baš lepa i to mi je drago. E sad smo stigli do najuzbudljivijeg trenutka emisije jer smo došli do super, super finala u kome se Danijela i Zoran bore za prvo mesto u finalu treće sezone emisije Prva bašta Srbije. Danijela, kako radi srce? Dobro je. Dobro je, sve u redu, beba ništa tu ne smeta. I beba je mirna, dobro. Zorane, vi? Isto. Puls, sve kako treba. Ste spremni? Sve kontrolom. A to ti misliš da je ravna linija? Kao podbornici. To samo tako izgleda, veruj mi. To je iskustvo da se to sve lepo sakrije. A kako je, to samo Zoran zna, tako? Jasne. Tako je, naravno. Veruj mi, imam iskustvo sa takmičarima i slagalice. Ja nemam da ti kažem. Naravno da hoću. Evo šta vas očekuje. Dakle, očekuje vas neizmenične tri runde pitanja, odnosno neizmenično vam postavljamo po tri pitanja. Ako rezultat bude nerešen, dobit ćete dva nova pitanja. Ako i tada rezultat bude nerešen, dobit ćete jedno pitanje, ali u slučaju tog 11. pitanja odgovarate po principu koje brži. Jasno? Sada možemo da počnemo od prvog pitanja koje je namenjeno vama, Danijela. Ovako glasi. Aster kinesis je jednogodišnja biljka poreklom iz Kine, veoma popularna u čitavom svetu zbog raskošnih zvezdastih listova plave, ljubičaste, žute, crvene i bele boje. Narodni naziv za aster kinesis je pod A. Lepiova, pod B. Lepa kata, pod V. Kadifa i pod G. Margareta. Vi kažete? Lepa kata. Tačan odgovor. To je tačan odgovor, odlično. Danijela nastavlja svoj niz tačnih odgovora. Ubica odgovora. Samo je pratite, Zoran. Dakle, i vi samo tačno. I to je to. Evo pitanje koje je namenjeno vama. Viburnum ili snežna lopta? Listopadni je žbun visine do 2 metra. Snežna lopta je dobila naziv po pod A, beličastim listovima, pod B, potiče se Himalaja, V, po belim cvetovima i G, zimi obrazuje loptastu krošnju. To je pod G. Možete da vidite? Odgovor nije tačan. Nažalost... Idemo dalje. Boga mi, nećete dobro proći kod kuće. To vidim, to već vidim. Nisam jedini koji će da kleči, tako? Da, da, i vi klečite na kukuruzu, dobro, to je sad već jasno. Junak trpi. Možemo dalje, Danijela, evo vašeg pitanja. Odakle potiče ruža? Pod A iz Maroka, pod B iz Meksika, pod V iz Sirije ili pod G iz Afganistana? Afganistana. To, nažalost, nije tačan odgovor. Ruža potiče iz Sirije. Dobro.
Tako je, tako je, dajte aplauz, tako je. Ajde, malo podrške, stvarno. Tako je. Ti si dala tu notu. Da, ali znaš kako ta podrška je potrebna kako Danijeli, tako i Zoranu, ipak je sad prvo ili drugo mesto. Jeste, nije malo sad. Htio sam nešto žiri da pitaš? Jeste vi dobro, pošto meni nije dobro meni. Super, super. E, to. Svaka časna, teška pitanja. Šljiva, je li? Omiljeno srpska voće. Ili omiljeno srpska voćka, kako god. Odakle potiče ova kraljica voća? Pod A iz Evrope, pod B iz Južne Amerike, pod V iz Australije ili pod G iz Azije? Ova naša lepotica potiče iz... Evrope. Nažalost, nije tačno. Ne. Iz Azije. Azije. Čačanska lepotica je odavde iz Evrope, ali... Ipak ova vrsta dolazi iz Azije. Da li su teška pitanja? Pa ljudi nisu baš toliko, a? Ili smo se umorili na kraju. Sad ćemo da vidimo. I evo sada pitanje koje može odrediti pobednika našeg finala, jer je Zoran do sada dao dva netačna odgovora. Sve na vama. Tačan? Sve na vama. Možete li? Da krenemo, jel? Da ne gubimo ni vreme, ni koncentraciju. Na kojem rastojanju se obično sadi tuja kada želimo da formiramo živu ogradu? Na 70 centimetara. Pa svaka čast! Imamo pobednika! Čestitamo. Bravo, Dani, čestitamo, Danijela. Čestitamo, čestitamo. Čestitke. Čestitamo. Svima, čestitamo. Bili ste fenomenalni. Jeste bilo naporno. Ovo i neću je ništa. Da. Hvala. Čestitamo. Bravo, ljudi, svima, svaka čast. Iskreno nisam se nadala pobedi jer bilo je to dosta iskusnijih baštovana od mene, ali očekivala sam negde, svi mi očekujemo da dođemo do neke nagrade, iako smo onu glavnu po meni već dobili u našim baštama, ali eto, super, srećna sam. Nisam uopšte očekivao ni mislio da ću da dođem do superfinala, a sad u superfinalu je, bilo je 1-1, pa pobedila je normalno bolja koleginica Danijela i ja joj od srca čestitam. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve u trećoj sezoni prve bašte Srbije. Dobili smo pobednika, drugo, treće mesto i kako glasi? Sve imamo, a ide sad ono, znači, ako želiš da budeš srećan celoga života. Budi baštovan ili... Baštovanka! Dragi moji baštovani, došao je kraj, pobedili ste. Vi ste pobednici ovog serijala ove godine, Bosiljka. Izvoli za tebe, od forme ideale, ova ljudeška, zaslužila si je. Zaslužila sam, hvala, sada ja, kući će moji unuci. Uživaj tamo pored bazena. Hvala. Uživaj, hvala tebi. Zorane, malo je falo, znaš, kad si u finalu, popet drugo mesto. Nije problem. Ali i za tebe imamo nešto. Pogledaj ovdje, forma ideale. Hvala. Baštenska garnitura. Uživaj. I ti si zaslužio i mnogo si naučio. Hvala. Ajde, Tore, šta ti kažem? Sve čestitke. Hvala. Ovo je za tebe, od srca. Odlično. Od našeg prijatelja emisije, od Gadene. Znači, sve znaš kako ide, sam radi sve. Soprug će se duševi. Bravo, bravo, bravo. Znači, hvala ti još jednom učešću i ti si šampion. Svaka ti čast. Yes. Najbolji su zaslužili svojim znanjem i baštovanskim veštinama da uživaju u nagradama koje se skladno uklapaju u njihove male cvetne rajeve. Sada uživaju onako kako priliči svakome ko sa ljubavlju i pažnjom neguje najlepše darove prirode, koja krasi naše tople porodične vrtove i bašte.